Učimo za život, iskorak iz naše traume do ozdravljenja. Naziv je projekta koji je proistekao iz istih Učimo za život 1 i 2. Pripremni radni sastanak koji je održala Danica Radaković-Serdar, koordinator projekta, uvertira je u ono što čeka tim Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova tokom narednih 5 meseci. Radionice, namenjene za hranitelje, adolescente i decu, kreću u septembru i oktobru, a zaposleni će u narednom periodu prolaziti kroz obuke za održavanje istih. Ono što je karakteristično kod ovih radionica što se tiče i hranitelja, adolescenata i dece, zato što je priča vezana za traumu, gde će i hranitelji obrađivati traume kao i neka svoje životne iskustva i jako bitan segment, to je taj segment brige o sebi i te ljubaznosti prema sebi, pa će paralelno sa tim i deca obrađivati njihove traume i zapravo učiti se i brigu o sebi i da primenjuju neke umirujuće aktivnosti, tako i za najmlađe. Naravno, radionice su koncipirane u zavisnosti od uzrasta. Događaji koji su teški ne moraju uvek biti doživljeni kao traumatični, ali je važno znati kako se treba nositi sa bolnim iskustvima, kao i da postoji sistem podrške oko traumatizovanih osoba, što je jedan od ciljeva projekta. Desilo se i da je aktualna tema, iako je ovaj projekat mnogo, mnogo ranije, on je već u decembru je bio kao neka ideja, ali nažalost neki nemili događaji koji su se dogodili u proteklim mesecima, su se zaista nadovezali nekako na celu ovu priču. Projekat koji će znatno unaprediti kvalitet života u hraniteljskim porodicama podržao je Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova.